Zdravo svima! Ja sam Anđela. Ja sam Nađa. I dobrodošli na naš novi video! I danas, kao što vidite po naslovu, radimo nešto vezano za trenutak koji svi volimo u osnovnoj školi, a to je kraj! To je matura. Tako je. Ja mislim da se svi raduju maturi, bilo da su u srednjoj ili osnovnoj školi. To je jedan događaj, jedna manifestacija, bal, veče koja ćete pamtiti do kraja života i koja će vas stvarno označiti onako jako dobro i osjeća vam u sećanju trebalo bi lepo. Tako i nezaboravno. Sad, samo da vam kažem, mi ovako počinjemo samo onako, ali mi u ovom videu ćemo vam reći par stvari, to je tačnije 10 stvari koje morate znati. Da, i ne smete zaboraviti. I koje ne smete zaboraviti. A to neće biti onako, budite srećni, uživajte, bla bla, nije bitno šta ste obukli. Jeste. Jer stvarno, to vam se i pričaju i mi smo to pričali u našem prošlom videu, nije bitno kako se obuče. Imate nekoliko videa o maturama. Ali sada ćemo o onim sitnicama da pričamo. Ko će se da bude onako... Ono što uvek zaboravite, uvek, pa ovo sad što vam budemo ispričali nikako ne smete da zaboravite, mi ćemo da vas podsjetimo, a vi lepo papirići, piši. I prije nego što počnemo, obavezno svi like, subscribe, uključi zvonce ako nisi. Tako je, obavezno uključite zvonce i obavezno lajkite ovaj video jer nam puno znači, naravno ostavite nam u komentar kad vam je matura ili ako vam je bila kad je bila. Jeste, i da ste već pronašli šta ćete da obučete. Tako je, i samo moram da kažem, možda malo kasno radimo ovaj video jer su neke mature već bile u maju, ali sad je već... Uglavnom je sve kraja maja i početkom juna, tako da nadam se da krenimo. Moram da vam kažem, prva stvar, znači, ja o ovome iskreno nisam razmišljala jer ja nisam imala veš na maturi. Ne, ja sam imala veš, donji veš, tipa gaće sam imala, brus, nisam imala, na primjer, zato što mi je tako bila haljina da nije bilo potrebe. Zatim, tako da, ukoliko imate neku usku haljinu ili bilo kakvu haljinu, ili čak i pantalone, majicu, bilo šta, gde vam se onako vidi, crtava veš, obratite pažnju na to, izaberite dobro svoj veš, nemojte da se tu vidi. Pa čisto bar zbog fotografija, kako bi na fotografiji samo onako bilo ispeglano, tačno, lepo, prelepo. Obratite pažnju na tome. Obavezno. Ja, evo, Nađa izabrala da ja kažem ovaj deo, s kojim se ne slažem 100%, ali pretpostavljam i uglavnom, jer ovo nije moj slučaj, uglavnom se svima vama ili onima koji su imali mature, posle nekog vremena ono što su obukli tada ne sviđa. Ne sviđa im se haljina, ne sviđa im se kombinacija, šta god da ste obukli, štikle, šminka, frizura, nešto im se ne sviđa. Jer vam je to onako ili šljaštavo. Ali sam ja jedna od retkih osoba. Koja je sve perfektno. Ne, ja sam sebi bila perfektna i meni se i dalje sviđa i da sam, i da opet treba da se čuti, da opet treba da bude matura, opet bi se isto i obukla i našminkala i frizuru i sve isto, osim što bi više snimala i imala taj trenutak zabeležen iz mog ugla. Onda, ja moram da kažem, pošto ona je užasno glupavo objasnila ovo, tako da moram da vam kažem. Prijatelji na Instagramu možete pronaći kako sam izgledala na maturi. Idemo se prijaviti. Inače, da nastavimo, možete, znači, ne znam šta se priča, nema zima. Još jedna stvar vezana za haljinu, treća stvar. Vi tu haljinu više nikad nećete obući u vašem životu, tako da onda. Ili možda hoćete, ako je skratite, ako je suzite, produžite. Ja moju haljinu nikad više neću obući u životu, ne mora da znači, ako vam je matura, ne morate imati samo haljinu, možete imati i kombinezon, i pantalone, i sako, i to može biti nešto izmišljeno, džak. Može biti džak. Može biti džak. Možete da obućete džak. Da, bude ili može imati... Ali nemojte da kažete Anđela, neće sam rekao da obučem džak na maturu, to... A može, napiši ovako Anđela, Anđela brand. Čarape, patike, papuče, pošto štikliće jednom trenutku. Što nije slučaj u mom trenutku? Anđela je sve perfektno, još jedno. Znači, ja sam skinila štikliće. Ali vi niste svesni. Anđela, ukapirali smo! Kada je meni nešto bitno. To, ja se toliko potrudim da to bude perfektno. Ne mora da bude perfektno. I to će posle 20 godine i dalje da bude perfektno. Zato što sam ja to sve onako čuk, kako treba.
U svakom slučaju. Ali sam zato plakala. Dok su meni pravili krizuru, ja sam bila, ne sviđa mi se. Stvarno sam plakala. Stvarno, vi ste samo ovdje. Sramota da kažem. Ne sviđa mi se. Prije kad mi pravi krizuru, mene sramota da kažem, krećem da plačem. Da plačem, da mi se ne sviđa. Ona mi natapirala ovako kosu. Rekao, na što ću da ličim, svašta. I posle je bilo sve okej. U svakom slučaju se vratimo na našu temu. Ukoliko odnosite štikle, obavezno ponesite nešto da se preobujete. Ja sam tipa išla bose. Ja sam bila pametko, neće. Nemojte ići bose. I zamislite da neko razbije čašu, da snesete prospe, ulepite noge, da ispriljate noge. Moj slučaj. Tako da, u svakom slučaju ponesite nešto da se preobujete. Nemojte da preterujete sa solarijumom. Ja, za moju maturu, Anđela, pusti mi da završi moju rečenicu. Se uopće nisam sunčila, znači bila sam bela kao sir, malo možete ipak da se sunčite, nema budete beli kao sir kao ja, još mi je bila bela haljina. Ali, vi ste maloletni i solarium nije uvek dobar izbor. Naravno, sunčate se na suncu ako imate prilike, ako je sunčano vreme i sve. Pitajte roditelje, solarium i nije toliko zdrav, tako da znam da neki idu, ne valja pretirati, ne valja da budete naranđasti, crni, pretrni, izgoreli. Da ne budete naranđasti. Da, a također što se tiče tena, kad smo pričali o tenu, mislili smo isto i na ten pudera, boju pudera. Tipa, nemojte biti ovako bijeli kao ja. Imati naranđasto lica, bele ruke. Što si bijela sad ovako? Bele ruke, naranđasto lica. Fuj, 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 fuj. Znači, pazite, a također ovo, ja ne znam kad vidim one, neću da vređam, a kad vidim nekog da je tako naranđa, si da imaju liniju, ja se pitam, da li te šminkala šminkerka, jesi se sama šminkala, jesi se sama šminkala, ili ko te šminkala i kako ne vidiš da si ružna? Kako? Sljedeća stvar je, ukoliko se brinete, zato što vas nije nijedan dečak pozvao da idete zajedno na maturu, ne brinite, idite sa svojim drugarima, sa svojim drugaricom, drugom, bilo kim, pitajte i vi u krajnjem slučaju, či uopšte nije bitno, vi ste iz istog odjeljenja, svi se družite, svima je super, znači slobodno idite sa kim hoćete, samo neka vam bude lepo, uživajte. Znači, ja sam imala najbolje partnere i drugare. Tako je, meni je bio moj najbolji drug, i meni isto. Inače. Ja imam svoje sne. Moj bok menje pod jastukom. Zaluđujem se muzikom. Igrajte za sve. Igrajte, neka vas boju za sve. Opustite se to veče, uživajte i nemojte da sedite. Tako. Igrajte, to je vaša žurka, znači samo. Uživajte, nemojte da se sramote. Slikanje, znači, svakako ćete se vi slikati i pre vaše mature, kad odete tamo ispred restorana i u škole gdje god slavili. Ali pomislite ipak da zabeležete taj tren. Ono što smo možda mi pogrešile, posebno ja smatram da sam pogrešila, što nisam snimala iz mog ugla tada kako je to izgledalo, kako bih čisto imala uspomenu da bi se setila. Ali jeste da su nas snimali. Tako je, to sam tada kažem. Imam CD. Ali opet nije to kapirate, slikajte se unutra s društvom, to nemojte zaboraviti jer je to onako baš lijepo. E sad vam ovako otkrijemo jednu stvar, plus to je to da čak i osobe koje su u smislu kao matura, ništa bitno, tajno, obožavaju maturu i to jedva čekaju da se desi zato što znaju da će matura biti odlična. Da, prilika da budu lijepi, prilika da se lijepo provedu. Ko ne voli da uživa? Ko ne voli da bude lijepo, hajte, molim vas. E sad da vas upozorimo na jednu stvar, kada se otpeva ona posljednja nostalgična pesma koja je u našem... Noća se rasta... Ne, uopšte, ta pesma, tu pesmu ne puštaju na... To je ovako, sa strane, za posle mature ili tako nešto, ali moji su drugovi. A, da. Rasuti po celom svetu, biseri rasuti po celom svetu. Da, i pa onda se voziću, ali čekajte ovo. Ja sam vodila vozić kod mene, tako da kad se otpeva ta nostalgična posljednja pesma, sve će tamo biti kao... Ali ta pesma nikad u stvari nije posljednja, ona je tu negdje pred kraj. Ali ona pesma... Noća se rastajemo svi, u srcima ostaju drugovi. E, posljednja stvar je mogućnost da
matura neće ispuniti sva tvoja očekivanja. Nemam mnogo očekivati. Da, ne kažem da neće biti lepo. Na svakoj maturi je lepo i svako se u nekom trenutku super provede. Samo se opustite, to je bitno da biste se lepo pravili. Ali matura sigurno neće biti kao što je prikazuju u filmovima, neće biti nešto iz bajke. Nego će biti onakva kakvom je vi napravite da bude. Da. Što manje... Očekujte da ćete se više iznenaditi. To će bolje biti. Manje očekujte, nemojte očekivati ništa. I onda će biti zaista tako. Nemojte da zamišljate, bit će ovako, bit će ono. Mislim, normalno je da zamišljate, ali nemojte preterujete i onda što manje... Mislite o tome, to će bolje biti. Tako. U svakom slučaju, to je bilo to za ovaj naš video o maturi gde smo malo popovali Anđela Nečaška i nosu sred videa dok ja govorim. Moja je Češka moja. U svakom slučaju, koji je video da je Anđela Nečaška sad upravo neka lajkuje ovaj video i nek mi kaže to u komentarima. Subscribeujte se na naš kanal, tako? I volim vas puno. Ćao! Check.